There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Dan sporta. Bio je to poseban dan na farmi Spring Hill. Fia je očekivala važan paket. A, to je sigurno isporuka. To je iznenađenje za Toma. I za Meta je to bio poseban dan. Spremao se za veliki Bektonski dan sporta. Izvoli, Tome. Dodatak za kosilicu. Kako ti se čini? Sjajno. Hajde da ga isprobamo. Svaka čast, Tome. Začas ćemo obaviti posao. O, eno Meta. Juhu! Mete! On danas učestvuje u danu sporta u Bektonu. Izgleda da koristi poslednji trenutak za malo vežbe. Hvala što si mi pomogao, Rev. Malo ću da se opustim uz podizanje tegova i bit ću spreman za bilo koga. Vreme ručka, Tome. Hajdemo nazad na farmu. O, hoćeš da poželiš sreću Metu? Odlična ideja. Zdravo, Mete. Zdravo, Fi. Došli smo da ti poželimo sreću. Sigurno ćeš biti dobar nakon tolikog treniranja. Slažeš li se, Tome? Ali Tom nije slušao. Nikada ranije nije vidio da neko diže tegove. Tome? Pa, učinit ću šta mogu. Hoćete li doći da navijate? Naravno da hoćemo. Doći ćemo čim završimo košenje trave. Vidimo se! Dok je Fi ručala, Tom je odlučio da i on malo trenira. Veoma brzo su mu se pridružili i ostali. O, zaboga! Šta se to dešava? Trenirate, a? Ne brini, Tome, ako hoćeš da vežbaš, čeka nas još puno nošenja trave. Malo kasnije, Met je baš kretao za Bekton kad... O, zdravo, Jerry. Upravo krećemo. Pukla vodovodna cev. Šališ se. O, u redu. Hvala što si mi javio. Ne mogu da verujem. Teren je poplavljen. Ništa od dana sporta. Čekaj, ova kosilica je sjajna, zar ne, Tome?
Završili smo mnogo brže nego obično. Zaslužio si da se ostatak dana odmaraš. Met, jesi li siguran? U pravu si. Zašto li je još ovde? O, trebalo je još odavno da krene. Hej, Mete, šta se dešava? Zar ne bi trebalo da si na sportskom sastanku? Otkazali su. Teren je poplavljen. O ne, kakva šteta. Posle svog tog treniranja. Pa ništa, bez brige. Biće i dogodine. Šta je bilo tome? Naš sopstveni dan sporta? Kakva divna ideja! Šta ti misliš, Mete? Zvuči dobro, ali gde bi se održao? U pravu si. Imamo savršeno mesto za to. Blizu je i ravno je i trava je predivno pokošena. Tadam! Dobrodošli na travnato polje i prvi dan sporta farme Spring Hill. Uzbuđenje raste dok se takmičari spremaju za prvu trku na 100 metara. Sudija podiže svoj pištolj i oni kreću. Vizi je krenuo u vođstvo, dok ostali takmičari nemaju tako brz start. Zapravo, Mo je krenuo unazad, tako da se između Vini i Pardi vodi bitka za drugo mesto. Vizi još uvek vodi. Hoće li izdržati? Da, dok Vini pase travu, Pardi je zaspala, a Mo preživa. Pobednik je Vizi! A sada trka sa jajima u kašikama. Čim dobijemo koje jaje? Svakog trenutka i... Da, imamo 3 jajeta. I krenuli su. Rif je ubrzo počela da vodi. Ali Rif je spazila neke zalutale ovce i ne može da odoli, a da ih ne sakupi. O, zaboga, ispala iz trke. A sada je Sniker nešto spazio, a činio sa šećerom. On nije uspeo da se ne zadrži kod kocki šećera. On oslobađa teren i Fi sa lakoćom pobeđuje u trci sa jajima u kašikama. Juhu! O, strašno. Maler zareva. Sada su Rev i Baz na startu i bit će to žestoka borba između dve brze mašine. Rev je moćniji i počinje da vodi. Baz zaostaje. Ali čekajte, učinio je sjajni strateški potez. Rev je napravio veliku grešku i Baz je odskočio preskočivši cilj. Sada prelazimo na 6-nogu trku. I krenuli su. O, strašno. 2 takmičara su se zaplela i dolazi do tehničkog zastoja. I morat ćemo da proverimo pravila, ali mislim da možemo da proglasimo rezultat nerešenim. A sada posljednje takmičenje za danas. Bacanje kugle u izvođenju silnih snagatora, Toma i Meta. Met prvi baca. Sada baca Tom. O, zaboga, krenula je u pogrešnom pravcu. I još jedan maler za Reva. I tako Met pobeđuje u bacanju kugle, dok je Tom završavao dan sporta probijajući rekord u brzini. A sada, Mete,
Za tvoju pobedu u bacanju kugle želim da ti poklonim ovu prekrasnu šolju. Hvala, Fi, baš mi je to trebalo. I želeo bi da se zahvalim Fi za ovaj sportski dan. 3 putura za Fi. Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Ne zahvaljuj se meni, zahvali se Tomu. Da on nije tako brzo pokosio travu, ne bismo mogli da se takmičimo. O Tome, šta bismo radili bez tebe? Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.